Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u još jedne nove kuhinske avanture. Danas spremamo kompletan nedeljni ručak, pa ukoliko vam je potrebna ideja šta kuvati, ostanite do kraja ovog videa. Za početak smo samo krompir iseckali na neke komadiće, opraćemo ga i onda ide na kuvanje. I sada ćemo u ovaj oprani krompir, samo ćemo da ga posolimo i stavljamo ga da se kuva. Ja krompir uvek kuvam 30 minuta i na tačno 30 minuta znam da je on u potpunosti skuvan. U međuvremenu, dok nam se krompir kuva, mi ćemo samo da začinimo piletinu. Možete naravno da koristite i so, ja ovdje imam suvi začin, pa to po vašem ukusu, samo malkica sa svake strane, da ona prosto dobije ukus. Možete i so i biber, kao što rekoh, ali eto, moj izbor je danas da bude ovakav. Jer želim da ova piletina bude baš lepog ukusa. Kao što vidite, ja sam piletinu očistila od svih onih žilica i ona je u potpunosti čista. Isekla sam je na komade za šnicle. I za ovaj ručak vam je potrebno svega 30 minuta. Znači, dok se krompir kuva, mi ćemo paralelno da radimo i meso. I na kraju ćemo samo ovako rukama dobro da ga izmasiramo kako bi se ona sa svih strana posolila i kako bi se onako, kako bi pokupila sve ukuse. Ja opet da napomenem, ne volim da koristim plastične rukavice iz mnogo razloga, tako da na vama je ukoliko vi to preferirate. Naravno, sve je stvar vašeg izbora, ali eto, piletinu ostavljamo sa strane, a sada pripremamo i poh. I samo da vam kažem, od kako sam otkrila ovaj trik sa ovom folijom, život mi je mnogo jednostavniji kada je pohovanje u pitanju. Znači, ovako foliju prelomim na nekoliko delova i samo podignem ivice. Sada ću ovdje staviti brašno i prezle i pohojimo piletinu. I evo vidite, ovdje su nam prezle, a ovdje nam je brašno. Ovdje imamo 2 jajeta, samo ćemo blago da ih posolimo. I mutimo ih. I za početak ćemo sada prvo svu piletinu samo da uvaljamo u brašno. Stavljamo je ovako sa strane. Također, oduvek sam mrzela da perem ove tanjire posle pohovanja, a na ovaj način sebi prosto olakšam, bude mi malo jednostavnije i mnogo brže. A krajnji rezultat nema onog dosadnog pranja tih tanjira gde se skori brašno, a i prezla. I evo, s brašnom smo završili, sada ćemo ga samo ovako zgužvati i ide u smeće. Prelazimo na prezle i jaja. Neki u mojoj porodici ne vole prezle, dok drugi ne vole ovako samo sa jajima, pa ću iskombinovati. Jedan deo će biti koji će uključivati u prezlu, a drugi će biti poh, ovako klasičan, samo jaja. Ali ja ga uvek prvo ovako ispaniram, a onda zatim i pržim, jer mi to bude nekako mnogo jednostavnije. I ovo sve radimo, kao što rekoh, dok nam se krompir kuva i ostanite do kraja ovog videa da vam pokažem moju tajnu za pire, kako bi moj sin rekao, koji izgleda kao sladoled.
za najkremastiji pire koji sam ja do sada probala. I evo, deo sa prezlom smo ovako ispanirali, a ostatak smo ubacili u jaja i tako ćemo samo da pržimo. A onda ove prezle takođe su gotove i sada možemo i da pržimo ovo naše meso. I sada ćemo samo ovde staviti koju kap ulja. Malo više od koje kapi. Zagrejat ćemo ga. I prvo ćemo staviti ovu običnu piletinu bez prezli, zato što se ona mnogo brže i jednostavnije prži. A onda posle toga ćemo dodati i deo koji je sa prezlama. Ukoliko imate neku decu na ručku, ovo je ručak koji uvek uspeva i ovo je ručak koji zasigurno baš svi vole. I sada ćemo samo staviti, evo ovde sa strane, jednu činiju na koju smo stavili papirni ubrus gde ćemo odcediti piletinu od viška masnoće. I kada dobije zlatno žutu boju, okrećemo ga. Vratit ćemo ga posle na ovu drugu stranu samo još malo. I evo ga. Ove ćemo slomiti sa vatre. I sada ovo ovako pržimo dok ne potrošimo svu piletinu. U međuvremenu nam se i krompir skuvao. Ćemo sada i da napravimo pire. I evo ga, meso nam je pohovano. Vidite kako je lepo. A sada pravimo pire. Šta je tajna jednog kremastog domaćeg pirea? Prvo umutimo dobro krompir kako bi se sve grudvice razbile. Sada u ovaj umućen krompir dodajemo jedan ovako fin komad putera, pravog mlečnog putera, zato što će mu on dati tu kremastu teksturu i masnoća je ta koja ovom pireu daje tu vazdušastost. I sada ćemo samo dodati i oko 50 ml mleka. Sa mlekom nemojte nikada preterujete. Dodat ćemo samo još bukvalno par kapljica. I to je to. Naravno, soli po vašem ukusu. Znači, posolimo ga i promešamo još jedan put. Naš pire je spreman. Pogledajte samo kakve teksture. Pun je mehurića i savršen. Ostaje nam samo da napravimo još salatu i onda serviramo ovaj naš ručak. Ja sam krastavac izrezala na ovako jedne tanke kolutiće i u njega ću dodati krem fraiche. Naravno, ukoliko bih imala našu pavlaku, sigurno bih dodala našu pavlaku umesto ovoga, ali to nam je što nam je, ovo sada trenutno imam. I ono što ću potpuno na samom kraju da uradim, to je samo da malkice posolim. I ajmo sada sve ovo da serviramo, pa i da probamo. I evo ga, pogledajte. Znači imamo piletinu, imamo pire i imamo salatu. Sve nam je na jednom tanjiru. Pa ajmo sada i da probamo. Pogledajte kako je lepa piletina, sočna.
Na ovaj način pripremljena piletina uvek uspeva, a krompir pire se savršeno slaže. Ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i podelite sa nekim ovu ideju za nedeljni ručak ili ukoliko vam dolaze gosti, zato što je ovo ručak koji svi mi volimo. Ljubim vas puno. Ćao!